Gospodine Jelkoviću, prema svakodnevnim merenjima koje obavljate, evo, šta možemo da kažemo? Šta pokazuju vaši podaci o tome kakav vazduh mi u Pirotu udišemo? Da li možemo biti zadovoljni? Kratko rečeno, interesuje vas da li živimo u Boru ili na Zlatiboru. Da. Ovako, Zavod za javno zdravlje iz Pirota vrši monitoring kvaliteta vazduha kontinuirano od 96. godine. Kvalitet vazduha vršimo na jednomernom mestu, u aglomeraciji, znači na Pirotskom okrugu. Po uredbi uslovima za monitoring kvaliteta i zahtevima kvaliteta vazduha imamo državnu mrežu lokalnih mernih mesta, gde je Zavod za javno zdravlje, znači na aglomeraciju 100.000 stanovnika. To je mesto koje je određeno po svojim specifičnostima. I uglavnom se radi za teritoriju okruga. Imamo jedno merno mesto koje su nam, znači, Ministarstvo zaštite životne sredine odredilo. To se nalazi u industrijskoj zoni. Taj monitoring radimo, znači, kontinuirano od 96. godine i jedan trend je ustanovljen da kvalitet vazduha u Pirotu je, zahvaljujući svojim specifičnostima i dobroj mikroklimi, dobrom provetravanju, uglavnom dobar, uglavnom, ali u zimskim periodima kada dolazi do povećanog broja individualnih ložišta, znači dolazi do ponekad dolazi do povećane koncentracije čađi u vazduhu. Da li se nekad približimo toj kritičnoj granici koja verovatno postoji prema vašim merenjima? Pa ovako sad, da vam objasnim da mi na našem mernom mestu vršimo merenje azodioksida, sumporog dioksida i čađi, što se tiče emisije, i vršimo monitoring i analizu ukupnih taložnih materija i teških metala u padavinama. Pa sad bi mogo da uporedim 2015. i 2016. godinu po tim parametrima. Naprimjer, ukupne taložne materije su u 2016. godini pokazale povećan trend, bilo je u proseku 421,1 mikrogram po metru kvadratnom na dan, u odnosu na 2015. kad je bilo 285,76. To možemo da zaključimo da je u 2016. godini bilo povećanih aktivnosti u Pirotskom okrugu i to povezujemo sa izgradnjom autoputa i probijanjem tunela na Zavodu. To je definitivno taj trend, jer i pre 2015. godinu ukupne taložne materije redko kad su prilazile. U kojim su granicama taložne materije? Jesu li dozvoljene? Dozvoljene su 450 mikrograma po metru kvadratnom na dan, a imali smo maksimalno u novembru 1070, recimo. Što znači? Pa da je povećane ukupne taložne materije. A onda te ukupne taložne materije se takođe analiziraju što se tiče rastvornog, nerastvornog dela ukupnih taložnih materijama i teških metala. Teški metali radimo olovo, kadmijum i cink i oni su bili u granicama dozvoljeni. Mada po uredbi o uslovima za monitoring i zahtevima za kvalitet vazduha, oni nemaju maksimalno dozvoljenu vrednost, pa postoji neka stručna praksa kako mi to analiziramo. A uglavnom je bilo u dozvoljenim vrednostima. Što se tiče neorganskih materija koje vršimo, koje analiziramo, znači u emisiji kvaliteta vazduha, sumpor dioksid, imali smo 365 merenja i sve izmerene vrednosti su bile ispred granične i tolerantne vrednosti, koje su 50 mikrograma po metru kubnom na dan. Prosečna vrednost je bila oko 8,5. Prema svim tim podacima, dakle, prema svim tim podacima, pokazuje jedan ustaljen trend što se tiče sumpor dioksida i azodioksida. Znači, i 2015. znači srednje godišnje je bilo 8,5, što je daleko ispod tolerantne i granične vrednosti, u 2016. je bilo 8,8, znači faktički isto. Dakle, možemo na neki način da kažemo da smo zadovoljni, tako? Pa, kvalitetom životne sredine. Znači, kad se govori o kvalitetu vazduha, mi samo radimo ta tri parametra, tako da o kvalitetu vazduha u cijelini ne možemo da govorimo, a o karakteristikama ova tri parametra možemo. Znači, imamo neke uporedne podatke koje možemo da iskoristimo. Znači, ako je 2015. 8,5 mikrograma po metru kubnom bilo SO2, sumpor dioksid, a 2016. 8,8, znači srednja godišnja vrednost, možemo govorimo da je to bilo u tom. Znači, nije bilo nekih novih zagađivača sumpor dioksida. To je naj... Sumpor dioksid uglavnom dolazi iz nekvalitetnog goriva koje koristimo za zagađivanje.
zagrevanje uglja. Azot dioksid potiče od saobraćaja uglavnom i srednja godišnja vrednost azot dioksida za 2015. je bio 10,3, a u 2016. 11,7. Blago povećan. Da, a granična vrednost je 40, znači takođe je 4 puta maltene ispod dozvoljene granične i tolerantne vrednosti. Što se tiče čađi u vazduhu, u 2015. godini prosječna godišnja vrednost je bila 14,3, a dozvoljena je 50. I tu smo imali 4 dana iznad maksimalno dozvoljene vrednosti, znači iznad 50 mikrograma po metru kubnom na dan. A u 2016. smo imali malo više dana preko dozvoljenih vrednosti, to je bilo 13 i prosječna vrednost je 16,7. Pretpostavljam, s obzirom da nisam čovjek, znači iz te struke, da na sve to utiču atmosferski uslovi, da nema vetra. Tako, da kažem, znači, u zavisnosti od klimatskih i meteoroloških uslova utiče i kvalitet vazduha. Da li je bilo u nekom periodu, mislim, ako krenemo detaljno, možemo tačno da ustanovimo zašto je tog dana bilo prekomerne količine čađi u vazduhu. Moguće da su bila loša strujena, jer dominantan vetar u Pirotu je severozapadni i imamo lepo provetravanje duž kotline uzvodno uzvišavu, tako je. Ali nekad, u zavisnosti od meteoroloških uslova, može da padne smog, inverzija vazduha se javlja, padne smog i onda je... To ono kada je Pirot u magli, kada se pogleda gore iz planine. Eto, to su neki osnovni parametri koje sam imao na raspolaganju, koje moram